Dobar dan, Marinko ovdje. I ako može, mi se čudu se. Izvinjavam se, ali malo nered. Hoću reda u hrvatskoj prezentaciji. Aj stišu stari vele majstori. I oni koji nisu nikad bili, ali koji imaju u sebe onu žar, kako je rekao, koji jesu vele, znaš, nisu još nigdje igrali, samo onako negdje bili igrali. A već bili najbolji, znaš. A vi kao došli do prezentaciji na scouting tour, znaš. Kao vidiš tu, šta ja znam, vidiš nepoznate igrače, poznate lica, vidiš jake mede, bičane jake, s kondicijom neke, šta ja znam koji kažeš jebote, gdje si ti bio do sada, sad to ja mogu pravati jebote, mogu pravati kuću, sad to, znaš. Kao, ajde ti mi u prezentaciji i kao jednom ako praviš kuću, znaš, jedan puta lopatom sa rukama, znaš. Kao, ajde ti ako praviš sport, kao, ajde se u reprezentaciji, znaš, i ti znaš što je sport. I ti ga stalno igraš na ulici, znaš, ili u nekoj vrsti dojnoj ligi, ali samo da igraš na tu blizini, znaš. Nešto marširaš, šta ja znam, sada kasnije, da buduš u profesionalnoj ligi, znaš. I pola sada kasniš, znaš, kažeš šparam vrijeme. Ti dođi samo u prezentaciji igraj, znaš. I Karić, ili ti ljudi u reprezentaciji, znaš. Ovo je onako kao grupna faza. Takvi igrači neki su ima neki čudni koji su samo, koji su samci. Sebični. Ja volim sebični igrače. Oni koji su narcisi. Ako si narcis od sportaša, onda udri, golove. Ne, moram biti, mi smo slikami. O večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, ko ne piva taj Hrvat nije. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, ko ne piva taj Hrvat nije. Molim vas, zapivajte. Mi smo braća svi, uz ljubave naše, tugom je moje čaše, pila ona Hrvatica. Slušajte, i za Hrvatice, ako pravi sport, samo onako, ja znam se najbolje, imate šunkaricu, taj, ne znam, mama pička velika, ja to znam, ja sam to razumio. A ima i neke koje su male, ne znam, ja mislim to je bila neka bosankinja, šta ja znam, nemam pojma, ne znam, neka tuđa, ko znam, možda iz Italije, tako nešto, ili iz Grčke, doba Grč, ne znam, nemam pojma, ne vjerujem da doba Grč, da je bilo već gotovo čim sam počeo. Jedina, taj je baš u Hrvatskoj. Razumijete što kažem, vi ste pičke, ja niste iz pičkice. Pičkurine. Tako je, da. Jes, ali mekano, ne znam zašto. Slušajte, nemojte sada ograničiti vašu pamet. Za mance dajete sve. A nemojte nogu dati. Slušajte, nisam bio u reprezentaciji, bio sam u reprezentaciji kad sam bila mala, pa se prekinula. Vrati se nazad. Vrati se, dušo moja. Duša moja. Vrati se reprezentaciji, bio si u reprezentaciji, nisi imao sreće, nisu bili svi u timu zlatni. Sad su duplo više zlatni. Sad su zlato, sad nisu ni četiri finale, osmina finale. Hvala vam lijepo.